A de, a nije bilo loše. Na Spearhead 45. Možda se muđi. Evo. O, nije loša riba. Mada nije ni velika. A, bandar. U, nije loša. A, Spearhead 45. Bliže dnu su. Če ovde gde upravo bacam, tu ima rupa. Možda oko metar i po dubine, metar i 20, pustim do dna da propadne i lagano po dnu. Evo, uf, spade. Evo, ovo je sitan. Uf, inklan. Možda 30 cm na Spearhead 50F. Plivajući black gold. Šta je ovo? Bandar, fin. Baš fin. Na Spearhead 45.
prva riba za danas. Lepa riba, možda 20 kusur centimetra.